bez uzdržavanja. A ja sam dao dakao, ja sam glupsaš. Objasni mi šta je bilo loše. Če neko mi kaže šta je bilo loše? Nemaš pojma, ništa, ajde, gej kući. Bez dlake na jeziku. Kako ćemo da se vodimo tom teorijom ko je lepa, zna da peva, ko je ružana, ne zna da peva, onda zato naša estrada i svela na prostitutke koje lepo izgledaju i pevaju. Fuj! Visoki kriterijum. Nastavi. Ali ne da grohćeš, nego da pričaš. Ovo je mislio kao da vas primamo na muzički konzervatorijum u Moskvi ili kao da ste došli na audiciju za Berkli. Novi stilovi. Tvoje pevanje kao kad drvosiča krene kroz šumu i... Zvezde Granda. Subota u 21. Na Prvoj.